Narodna biblioteka obeležila je dan sećanja na 6. april 1941. godine kada su bombe uništile tadašnje zdanje i u njemu 350.000 knjiga i 500.000 svezaka. Na ruševinima na Kosančićevom vencu položeno je cveće, a u Narodnoj biblioteci predstavljen obnovljeni deo zdanja kojem su vraćene knjige zaplenjene u Drugom svetskom ratu. Rušenje je bilo pokušaj brisanja, ruševine su nastavak pamćenja. I ovog 6. aprila cveće i žive reči na mestu gde su spaljene pisane i štampane. 3 dana mi je nedostajalo do pune 7. godine, ali sećanja su potpuno jasne. Beograd u plamenu, gledao sam sa Topčiderskog brega. Sećanje nije nešto što nam je zadato kao gotovo, na njemu mora da se radi, ono je slično aktuelnoj produkciji. Mi moramo razumevati, mi moramo rekonstruisati prošlost i moći ćemo da krenemo dalje u budućnost. Tako nekadašnja adresa Narodne biblioteke ostaje sadašnja i buduća adresa sećanja. A u drugom delu grada, na Svetosavskom platovu, u sadašnjoj zgradi Narodne biblioteke, simbolično, baš od danas su knjige iz zbirke G.C. Kona, koje su nacisti zaplenili tokom Drugog svetskog rata. Ovo je jedna od 796 knjiga pronađenih u fondu Univerzitetske biblioteke u Leipzigu, koje su posle 7 decenija vraćene u Beograd. Jedna mala istorija danas je dobila svoje novo poglavlje. Srećan sam i zahvalan što danas i ovde imam priliku da učestvujem u jednom činu pomirenja. Od sećanja prema budućnosti, baš kako su obećali u biblioteci. Ovo su obnovljene odaje. U maju će biti završene i ući ćemo u budućnost Narodne biblioteke Srbije.